Šta kažeš, Mrđo? Munđo, što radiš? Evo Munđo, vidjeli smo do pola 7. Pola 7 se zašli čobana. A si bio kod ovog... Kosu? Do Kosu? Bilo te bre, u pola 7 se zašli s kafane. Da se ovdje neći. Muzika bila do pola 5, tako se namestili. Do 1.